kada opet pogledaš malo iza sebe, neovisno o svemu onome što ti se izdešavalo, što bi još htela da izbrišeš iz svog života, ako je bilo nečeg lošeg? Pa znaš šta, ono što mi se izdešavalo je mala masa naspram onoga što nisam rekla što mi se dešavalo. Tako da ima dosta toga i sve se nekako suzdržavam, moram iskreno ti kažem, jer u knjiga će napraviti veliki bum. Mm-hmm. I knjiga će, ako Bog da, idem na neko malo duže putovanje i kad se vratim, ako Bog da, konačno da ta knjiga... A čekaj, a možeš da mi nagovesti kada kažeš mala maca je ono što si ti doživjela? Pa eto, samo kad ispričam... Hoćeš da kažeš da je u tom životu još bilo nekog nasilja, još nečeg, da si bila povređena kao žena? A ja kad budem ispričala što se meni dešavalo i u reprezentaciji, ljudima će biti sve jasno. Tako da je pričam stalno o reprezentaciji, zašto me to možda najviše negde i boli. I tišti, znaš, i ne da mi mira jednostavno, jer... Znaš šta, ja sam dosta ćutala i vrijeme je da ostavim... Nakon tolikih godina. Jeste, nakon tolikih. I to nisu velike godine, znaš, to je još je ta reprezentacija i uspešna i ja nisam tu, ali moje pravo, ne zbog neke pakosti, ljubomore ili nekih kompleksa neizlečivih, nego je moje pravo i moja je sreća da ja mogu da kažem šta se zapravo dešava. Jer ja sam osoba koja... Ne živim u lažima. Ne živim jednostavno. I hoću da kažem onako kako jeste. Hoću da ja misliš da će ti to naškoditi u daljem životu? Jel se možda imaš razloga da se plašiš ako budeš rekla nešto što ne bi trebalo? Pa znaš šta, mislim da mogu da mi naškode. Znaš, zato što mi je već prećeno. Da će mi se oduzeti nacionalna penzija, da će mi se naškoditi, da ovako, da onako. Ali, ko zna, možda ne mogu da mi, ja sam zaslužila. Jesi bilo kad uplašila, danas izlaziš po dete, ideš u vrtić ili u školu, da li se nekad plašila za svoju bezbednost, da ti se nešto može desiti? Pa znaš šta, kad sam se rastala od Šimeta, onda plašila sam se dugo. Plašila sam se naravno i Stefanovog oca, zato sam jednog i drugog prijavila policiji, ali ništa nisam napravila, da ti iskreno kažem. Jednog i drugog, zato što me jedan fizički maltretirao, drugi psihički, i onda se kad se to spoji, znaš, i moji roditelji i moji prijatelji govori, ne znaju kako sam ja normalna uopšte. Pa ja kažem, zato što nema zlobe u meni, onda to se vrlo lako zaboravlja kad, znaš, ne čuvaš to u sebi, jednostavno kažeš tako je, kako idemo dalje, sama pala, sama se ubila. Nisam želela naravno da izaberem takve partnere, nisam ni sanjala da mogu takve da izaberem. Kako kažu da sam znala gdje ću pasti, nikad tamo ne bih otišla. Tako je. Ali Bože moj, sve se dešava s razlogom. Kada si rekla, kad si sad spomenula partnere, kakav je sad tvoj ljubavni status? Moj ljubavni status je srećno razvedena. Srećno ostavljena. Ja sam zaljubljena u svog sina. Jesi spremna za novu ljubav sada? Ne. Još uvek? Ne. Uopšte nisam spremna. Jel se plašiš nove ljubavi? Plašim se jednostavno muškaraca. Baš se plašim. Plašiš se muškog dodira ili pristupa muškarca da se ne ponovi ono što ti se desilo? Pa plašim se svega, iskreno ti govorim. Plašim se da me ne slaže, ne opet, pošto sam stala na noge konačno, pomogle su mi žene, moj brand sam napravila, sam mali brand, znaš, nije to sad bajno i sjajno, ali to ide, ja to volim, ja se borim za to. Znaš, žene vole da nose moju odeću, moje trenerke. Da, da. Znaš, osjećaju se srećno, zato i brand It's All About Happiness. Ali što se tiče muškaraca, bojim se da mi sad to neko ne uzme, ne ukrade mi sve što opet sam što kupila stvorilo, kola, stala na noge posle 3 godine, prodali su mi kola, razumeš, bivši partneri prodali su mi sve i uzeli sve iz kuće, opet sam stala na noge i borim se, znaš, svim snagama se borim da opstanem u ovom surovom svijetu.